Radnici kompanije Tigar AD još jedan put su pokazali humanost na delu. Danas je u prostorijama fabrike u okviru obeležavanja Dana Tigra organizovana tradicionalna akcija dobrovoljnog davanja krvi, koju dugi niz godina organizuje aktiv dobrovoljnih davaoca krvi ove kompanije. Odaziv među radnicima bio je očekivano veliki. Povodom Dana Tigra ovo je završetak, da kažem, godine sa ovim davanjem. Odaziv je prilično dobar, na očekivanom nivou smo. Negde oko 60 jedinica krvi prikupi se tokom jednog davanja u principu. Najveći odaziv je bio prošli put u avgustu mesecu, gde smo imali nekih 90 jedinica rekordnih prikupljenih. Iz Zavoda za transfuziju krvi u Nišu kažu da je saradnja sa kompanijom Tigar AD tradicionalno uspešna, te da opravdava epitet društveno odgovorne kompanije. Utisak je kao i uvek odličan. Ovo je naša redovna akcija, poslednja u ovoj godini. Zahvalio bih se rukovodstvu Tigra i izvršnoj saradnji sa njima. Odziv je uvek fenomenalan, evo da sada smo imali 63 ljudi koji su dali krv. Do kraja akcije će sigurno biti preko 80, to je otprilike neka brojka koju inače ovde imamo što se tiče dobrovoljnih davaoca. I zahvalio bih se ovom prilikom takođe Crvenom krstu iz Pirota zbog divne saradnje koju imamo duži niz godina sa njima. Među davaocima bilo je i onih koji već dugi niz godina žele da pomognu drugima. Ne dajem često, ali oko 20 puta sam dao do sada. Koliko poslednjih godina? Pa počeo sam još kad sam se zaposlio, još 77. u firmi kad sam počeo da radim. Onda sam počeo da dajem, ali ne dajem redovno, tako godišnje, jednom ili dva put, zavisi kad kako. Pretpostavljam da vam znači ako znate da će nekome vaša krv pomoći. Znači mi, ali ja sam imao potrebe za moju porodicu. Dobili smo krv, tako da i ja želim da pomognem nekome ko me treba i da spasimo može jedan život i više. Aktiv kompanije Tigar AD ovakve akcije organizuje tri puta godišnje.